I kako objašnjavate odnos Irineja sa Vučićem, ako znamo kakve su poruke stizale i od Metropolita Amfilohije, koji je govorio da je Vučić na putu izdaje, a da ne govorimo o pokojnom Atanasiju, koji je govorio ovo nije moj predsjednik, ovo nije moj patrijarh. Ja mislim da je patrijarh, blaženo počivši, Irinej, ono što sam rekao, ko ordena, imao taj stav. Ako ga hvalim i ako mu dajem orden i ako sam tu, onda ga obavezujem da ne može da do kraja ide u svoje izdaje. Znači išao je na Vučićevu savest? A išao je na to. A i negde je on, razumete, on je bio star čovjek i on je negde verovao, a oni su mu govorili, nije on mogao da zna šta je u Briselskom sporazumu i šta je ovaj potpisao i šta nije. To nije mogao da jednostavno... Ima fenomenalne pravnike. Pa kažem, znači između ovoga kad ovaj se kune, ja neću nikada priznam ja ovo, a niko i ne traži da vam priznam. Zna se šta traži. Ali opet vam kažem, patrijarh Irinej je iza sebe ostavio zaveštanje koje niko u crkvi ne može da pomeri. Niko, da je došao bilo ko, ne može da promeni te odluke sabora. Da vidim tog u crkvi koji je spreman da menje te odluke. Tako da je on, po pitanju Kosova i Metohije, a on je bio vezan i za Prizren, i za Kosovo i Metohije, i u tom smislu je on imao apsolutno ispravan stav i častan odnos i on je to ostavio kao svoje zaveštanje. Da li je okruženje oko njega, pa i on sam se ogrešilo o vladiku Grigorija? Okruženje oko njega svakako. On sam, ja mislim da su oni vladika imali puno razgovora i to je drugačiji odnos i ja o tome ne mogu da... A okruženje je diktiralo sve te napade, ne samo na vladiku ni Grigorija, znači... Najbrutalnije je bio i mitropolit Amfilohije izložen tim napadima, vladika Atanasije, pa i vladika Teodosije i iguman Sava u jednom periodu, pa posljednje vreme i vladika Joanikije. Znači, svi oni koji su negde imali drugačiji odnos su bili izloženi tome. Vladika Grigorije najbrutalnije. Eto sad, ja sam i reagovao kad se sinod ogradio od njega posle onog intervjua koje je imao za Božić, jer nisu zaštitili svog brata, nego su oni bacili kamen na svog brata, koga je vlast čerečila i optuživala za maltene atentat da sprema za protiv Vučića i tako dalje i tako dalje. Ljubi bližnjega svoga, eto koliko ljube bližnjega svoga. Da, slažem se. Sve su to sad, po meni, izazovi pred novim patrijarhom.